Meni je veliko zadovoljstvo što sada mogu da najavim nešto o čemu sam već od jutros i govorila i nešto o čemu govorimo posljednjih dana, što možete da pratite u našem informativnom programu i na našem portalu, a to je, dakle, večeras je premijera predstave Crna ptica. Premijerom ove predstave zatvara se pozorišna sezona ovogodišnja, a meni je posebno zadovoljstvo što su ovoga jutra sa mnom u studiju tri mlade dame. Sve tri su naše sugrađanke, dakle Vranjanke, koje su radile na ovoj predstavi. Dobrodošle, pa ćemo sad ovako, ponosom. Hvala, bolje vas našla. Aleksandra Jovanović ili Aleksandar, ne znam kako ti je milije, dobro, Aleksandra. Aleksandra Jovanović, neko ko je napisao roman Crna ptica, o tome smo već pričali, ti si bila naša gošća ovdje u studiju, bila je promocija tog romana, a evo, nakon, čini mi se, 2 godine, je li tako, i postavljena na scenu, dakle, ova predstava, Marija Mladenović, rediteljka predstave, i Nikolija Zdravković, inače je producentkinja, ali na ovom komadu bila kompozitorka, radila kompoziciju. Tako je. Eto, ja sam vas sve predstavila, sada ćemo malo da porazgovaramo, da krenemo od autorke, ako se slažete. Aleksandra, reci mi, roman Crna ptica izazvao veliku pažnju javnosti, proglašen među 200 najboljih romana na svetu. Da li si negde imala tu ideju u svojoj glavi kada je taj roman nastao, da će to toliku pažnju izazvati? Nisam očekivala toliku navalu, tu bujicu pažnje, apsolutno ne. Te nagrade koje su sledile, koje su uvek ogroman podsticaj, a u isto vreme pritisak, kako uzmu u obzir buduće projekte, to je neka sad već ozbiljna senka koja se nadvila nadamnom, ali moram da kažem da me je prijatno iznenadila reakcija najmlađih pre svega, koja je najvažnija bila za roman. To što se deca nisu plašila, uslovno rečeno, jezivih elemenata u romanu, i ta tužna priča koja je, da tako kažem, glavna stvar u priči, njih nije potresla ili paralisala na način na koji to obično radi odraslima. A odrasli su burnije reagovali, to moram da kažem, i plakali, i tako bilo je tu svega i svačega, ali da je jedna ovako mračna tema, kako su to mediji obično nazivali i tako su karakterisali Crnu pticu, da ona dobije ovakvu pažnju, gde niko nije probao da cenzuriše bilo koji deo iz knjige ili scenarija ili evo sada iz dramskog teksta ove naše predstave. To je ono što je meni značajno, što mislim da je najveći pomak, da se prosto pokrene ta tema koja je uveliko prisutna, mislim, i kod nas i u svetu. Nije to nikakva sada nova stvar, smrt. Obično su ljudi tako predstavljali ovaj moj roman, kao evo sad se govori o smrti po prvi put, deca se isto tako suočavaju sa smrću, sada treba da pričamo s njima. Ne, mislim, od uvek i trebalo da pričamo sa njima. Postoje mnogi roditelji koji razgovaraju sa svojim decom, mnoga deca koja vrlo onako prijatno pređu, koliko god to moguće, taj period nekog gubitka koji neminovno dolazi. Ali, opet, širenje svesti o tome u Srbiji, u srpskom izdavaštvu ili u izdavaštvu u regionu je za mene, i ja mislim i za mnoge druge mlade autore i autorke iz bilo koje umetničke oblasti, je velika stvar. Da prosto možemo da govorimo o ovakvim temama koje su važne za nas i za društvo i da nas niko neće sprečavati u tome. A opet, s druge strane, ta reakcija koja toliko znači od publike ili čitaoca. Nema mnogo ovakvih romana, nema mnogo ovakvih predstava, tim pre, pretpostavljam da je značajno što je nešto ovako postavljeno na scenu. Očekivala si drugačije reakcije, je li tako? Pa nisam ništa očekivala, nisam se ničemu nadala kad je izašao roman. U tom periodu meni samo bilo drago što ja imam knjigu u fizičkom obliku i što nešto sam napisala zapravo postoji i sad živi van mene. Ali ima dosta i romana i predstava, ali ne kod nas. I to je ono sad što sam rekao, meni je drago što ćemo sada zajedno sa čitavim autorskim timom uraditi nešto što je zaista novina u Vranju sigurno, a u Srbiji vrlo verovatno da se ogradim, jer ova predstava koja je istovremeno i za decu i za odrasle postavlja na večernjoj sceni kao takva, mislim, prva u našem teatru. Ti kažeš malo čas strašne scene, juče smo čuli na konferenciji za novinare i izraz čudne. Da, taj izraz se je potkrao, ali nije možda bez razloga, eto, i da to postoji, jer predstavljamo, o tome će
nešto više i Marija kao rediteljka moći da kaže, ali predstavljamo temu smrti, temu gubitka, pa i temu depresije na jedan razigran, dinamičan, bajkovit način. I ja volim da kažem kako je Crna ptica, opet nezavisno u kom obliku, neka gotska bajka za decu i odrasle. Tako da ima tih nekih, uslovno rečeno, hororičnih elemenata, ima razigranih, ima komičnih, naravno, i onda kada postavite sve te šarene stvari kao kontrast smrti, dobije se taj neki začudan izraz. I onda je možda čak i reakcija na ove tužnije stvari i veća kada imate njima nasuprot ove vrlo, vrlo životne koje nas i održavaju na zemlji, koji nas zapravo i teraju da prihvatimo, jel te, gubitke i zbog nama bliskih osoba oko nas. Eto tako. Samo još jednu stvar što ću preći na ostale gošće. Moram da priznam da nisam još došla do romana, da nisam pročitala, ali znamo već da svaki autor negde iz svog bića naravno crpi tu inspiraciju, svoje okoline, okruženja i tome slično, da bi napisala nešto ovako teško, možda kako ga već karakterišu, mračno ili čudno, kako god da je. Šta je to u sebi što si pronašla da to tako izađe u tom? Da, pa ako pričamo o nekom iskustvenom delu, postoji taj podatak koji opet se vrlo onako slobodno provlači, a to je da postoje elementi u romanu koji su autobiografski. Samo sam htjela da pitam. I to jeste istina, ali to je tako nešto što se davno dogodilo i nije nastalo inicijalno iz toga. E sad, iskustvenu gubitku ja imam, odnosno imam stvari, imam osobe koje sam izgubila kao i svaka osoba na svetu. Ono što je bilo meni specifično naglasim jeste da deca takođe gube i koliko jako ona to osjećaju. Naravno da sam ja malo prokopala po svom iskustvu, po svom detinjstvu, po svojim odnosima sa najbližim i odatle crpela neke delove, a najviše iz nekih detalja gde možda iz načina na koji se neko oblači i iz onoga što voli da jede. Da li je to sad ajvar sa sirom, da li su makarone sa sirom koje mi imamo i u predstavi, to je neki sad mini spoiler koji nije toliko važan. Da li su psi koje obožavam? Da li je to groblje koje može biti i utešno ako se često provodi vreme na njemu jer se tamo nalaze naši najmiliji, ako tako možemo da posmetramo stvari. Tako da ima tu raznih elementa koje sam ja kupila od sebe i od drugih, ali prvenstveno to, i to moram da naglasim, to je bio zadatak na fakultetu, taj diplomski scenarij iz koga nastao roman. To je prosto naša ispitna vežba sa kojom mi diplomiramo, tako da postoji ta stvar napisati nešto po zadatku. Naravno nisam ja temu birala po zadatku, ali sam znala da moram da napišem taj scenarij za dugometražni film i krenula da razmišljam vrlo, vrlo aktivno, vrlo promišljeno o ideji, a svi ti elementi koji liče na mene, moj iskustvo i život, su eto samo tako došli kao potpora, ali nisu nastali iz toga. Hvala ti puno, pričat ćemo još, nekako me ovako navodiš iz pitanja u pitanje, ali da ne zapostavimo ostale gošće. Dakle, Marija Mladenović, rediteljka. Marija, ti ćeš diplomirati ovom predstavom, je li tako? Čuli smo juče i na konferenciji za novinare i sada je rekla autorka da je ovo štivo koje je za sve uzraste. Od 7 do 77, je li tako? Kako je bilo postaviti ovaj tekst, dakle, na scenu? Pa, prilično zabavno, za početak. Jer sam tekst je jasan, priča je jasna. Aleksandra je to napisala tako da prosto ne mogu mnogo da grešim. I onda sam mogla da se pustim i da maštam koliko god sam mogla i htela, a pritom se radi o glavnoj junaci su deca, tako da sam se pustila i maštala sam i više nego što je možda trebalo, ali na kraju je ispalo kako treba, tako da uostalom ne samo, to je jedan deo gde kao reditelj sa piscem ili dramaturgom, a drugi deo je rad sa ostatkom saradnika i svi saradnici su prosto bili na mojoj strani, od glumaca preko Nikolije, momka koji mi je radio zvuk, pa do tehnike i majstora. Stvarno su
svi su se nekako zdušno dali da, da ova predstava uspe i ovaj, i zbog toga je bilo lako postaviti ovaj tekst zapravo. Imali neke treme pred večerašnju premijeru, šta ti od publike očekuješ? Da, ima trema, ima dosta trema. Mislim, kad tako sad jurcam okolo i radim stvari za premijeru i ovaj, gledam da li je sve na mestu i da li, da li su, je tu sva rekvizita i kostim, ovaj, prosto nema vremena za tremu, ali kada se setim onog trenutka kad odem u garderobu i kažem glumcima srećno, tu me onako saseče u nogama. Ali ovaj, očekujem, u stvari... očekujem da publika večeras dobro sluša i da... Da dobro razume, da, da dobro čuje, razume, ne samo da dobro sluša, čuje, tako da. Je, tako je. Kako je bila saradnja? Imamo ekipu, troje mladih glumaca iz Beograda, to su pretpostavljam vaše kolege sa Fakulteta dramskih umetnosti, pošto ste slična generacija, i imamo troje glumaca iz Vranjskog ansambla. Sa kim ti je bilo teže raditi? Ne, baš nemaš, nije... nekako su se baš lepo proželi i, i ovaj, baš su jedni drugima pomagali dosta i ne, prosto nisam imala razliku. Nikad nisam radila ni sa kim, sa Mihajlom, sa Mihajlom Stojkovićem sam radila nešto kratko pre, ovaj, ali ni sa kim ranije nisam radila, tako da su mi svi apsolutno jednaki. Tvoji utisci su pozitivni, je li tako? Apsolutno. Kad god nešto radimo, znamo, ovaj, mislim, ne svi verovatno, ali evo ja polazim iz svog, naravno, ličnog iskustva, preispitujemo se u smislu da li sam mogla i ovo i ono, ima li toga ili si apsolutno zadovoljna? Naravno da ima toga, ali prosto predstava je živa stvar, pozorište je živa stvar i ova predstava će se još igrati i verujem da će i do septembra se nešto promeniti i nakon septembra, ali to je... Ja, to je život jedne predstave i to, to ja verujem da uvek treba da bude tako. Malo ću da dosađujem glumcima šta da radim. Sada ćeš diplomirati, ne znam da li na mesto ovo pitanje, da li si do sada režirala, kako to ide sad kod vas na fakultetu? Da, zapravo na fakultetu se rade dve večernje predstave, dobro. To je u trećoj i četvrtoj godini, ali sam sa Aleksandrom radila, također sa Aleksandrom, između druge i treće godine u alternativnom pozorištu Kosmodrom, jedan tekst o, o seksualnosti, gde je seksualna, opet je coming of age, opet je o odrastanju, ali je ovde fokus na seksualnosti i ovaj, to je bila moja inicijacija u, u profesionalni život, tako da i neću da je pustim. To je to, izrabljivaću njene tekstove. Da. Lepo je kad se nađe tako jedna ekipa koja funkcioniše. Nikolija Zdravković, kompozitor, ovaj, što se tiče muzike ovog komada, inače producentkinja i ti si njihova koleginica, ali tako, sa Fakulteta dramskih umetnosti. Volela bih prvo te pitati, znamo dakle da bi muzika nastala, treba da se osjeti taj tekst i sve to što on nosi. Pa bih voljela da te prvo pitam, kakva je bila tvoja reakcija kad si pročitala roman? Šta je on probudio kod tebe? Pa, mislim da nemamo vremena ni suza da ovaj, to sada ovako u jutarnjem programu o tome pričamo, ali mislim da je to jasan odgovor. Tekst je za mene, mislim, kao i od uvek bio, Aleksandrina, generalno ta... njen spisateljski senzibilitet kako piše, od uvek je nešto što me fasciniralo i kroz odrastanje imali smo tu sreću da idemo zajedno u srednju školu. Kad sam se ja bavila muzikom, ona ranim nekim spisateljstvom, naši su talenti nekako simultano, paralelno rasli. Tako da svaka moja reakcija na njen tekst i na njenu ideju je uvek imala, bila potkovana nekom jakom emocijom. Tako je bilo i ovaj put. Ovo je zaista bilo nešto posebno. Mislim, taj dramski tekst koji su one zajedno, na kome su one zajedno radile, Marija i Aleksandra, je toliko bio vispren. S obzirom da smo mi isto sa Fakulteta dramskih umetnosti, jasne su nam te neke forme i stvari kako jedan tekst treba da izgleda. I stvarno je bilo to za mene nešto osvežavajuće, na čemu sam baš htela da radim. I na njihov poziv sam u ovom projektu, zato što sam, kao što sam rekla ranije, bila učesnik isto kao kompozitor na mnogim predstavama i mnogo mi je drago da su se ti naši senzibiliteti poklopili da radimo i na ovom projektu. Tako da, emotivno, uzbuđeno i radosno. Koliko je teško uraditi kompoziciju za jedan pozorišni komad? Kako to izgleda? Nimalo.
ni malo nije teško, ako znate da radite to. Kako da vam kažem? Koliko je teško skočiti u dalje? Ako skačete u dalje? Mnogo teško skočiti. Ne mnogo. Šta to podrazumeva? Pročitaš roman? Kod mene je proces uvek takav da se to krčka kulminira, to su stanje i samo jednom u 5 minuta mi dođe sve. To je tako. Sad kod nekog, neko voli da radi sistematično, pa neko malo po malo, kod mene je to, ja hoću da me obuzme to stanje i da mi dođe, dok mi ne dođe velika tema, jer u muzici mora, naravno svuda postoje, ali u muzici se to baš jasno čuje koja je to tema, pa onda varijacije na tu temu. Dok ja ne slušam tu temu kao da je sišla od negde, ne da je došla iz mene, onda je, do tad ne sedam da radim. Dok ta tema... Wow. Dok je ne čuješ, bukvalno. Dok je ne čujem, bukvalno, kao i da je čujem da mi je, da zvuči prepoznatljivo već, pre nego da bude gotovo, ja ne sedem da radim dok mi to ne dođe. I sad mi naravno došlo, uvek mi dođe, samo treba pustiti svoje biće da diše dok ne odluči da zapeva. Dobre, zato pretpostavljam da ne treba davati rokove umetnicima ili kako to ide. A šta kad imaš rok? Treba davati rokove umetnicima, ali pametno. Znači davati im ranije nego što treba, da bi oni bili pod stresom, jer će svakako za njih 5 minuta to biti. Pa onda ako vam treba za neki tamo 10. maj, najbolje da date do 10. aprila rok. Je li ima tu posle promene ili kako to kod tebe ide? Jesi menjala... Pa ima, ja sam radila sa, moj veliki saradnik na ovom projektu je bio Nemanja Traković, moj kolega, on je muzički producent koji je trenutno situiran u Beogradu. On je radio, kod njega u studiju je rađen snimanje kompozicije, on je takođe bio učesnik i radio orkestraciju. Tako da u tom tehničkom smislu smo zajedno radili. Tu je bilo izmena, tehničkih izmena, aranžmanskih, ajde ovaj instrument, ajde onaj, ajde. To da, tih izmena da, ali ovako u smislu ideje ne. Kažem, kad su tako senzibiliteti poklopljeni kao kod nas, to stvarno ide kao pesma. I zašto je meni bitna muzika, zašto je ovoliko bitna muzika za ovaj komad? Između ostalog, zato što je glavni lik, ne glavni lik, glavna junakinja, izuzetno vezana za instrument i za muziku i kroz muziku zapravo komunicira sa tim nekim svojim gubitkom. A eto, u prilici smo da to i lično negde iskusimo i to nešto što i ja u ovom periodu radim. Ovaj projekat je nekako dosta lično dotakao mnoge koji su deo autorskog i izvođačkog tima. Tako da tu je i ta neki lični odnos sa gubitkom koji će se i tekako videti i čuti. Večeras opet na jedan, rediteljska ideja je, nema tu nikakve patetike, nemojte da se bojite toga, s obzirom da je rediteljska ideja bila vrlo jasna da će to biti rađeno iz jednog drugog ugla i to je nas sve onako povelo da se time bavimo na jedan, kao što ste rekli, začudan način. Da, ti si producentkinja, završila si fakultet dramskih umetnosti ili se muzikom baviš od malih nogu, je li tako? Tako je, i srednje muzičko sam završila, Nemanja mi je također kolega i srednje muzičke, mi smo zajedno, to su isto ti senzibiliteti koji se nekako poklapaju magično na ovom projektu, što je jako teško u svetu umetnosti, to je stvarno baš teško, pogotovo u dramskim umetnostima. Naći takav jedan tim koji prirodno tako lepo sarađuje, retkost. Podsećam još jednom, ako ste nam se kasnije pridružili, da su sa mnom u studiju Aleksandra Jovanović, autorka romana Crna ptica, po kome je nastala istoimena predstava, Marija Mladenović, rediteljka predstave, Nikolija Zdravković, kompozitor. Inače, producentkinja. Pričale smo mi već o svemu, o predstavi, o svemu. Ako ste nas pratili, ako niste, možete pronaći na našem YouTube kanalu malo kasnije. Sada da još malo nastavimo razgovor, jer je zaista ovako inspirativan, tako ću reći. Da se vratimo sad unazad ovako. Krenuli smo od Aleksandre, sada da krenemo ovako unazad. Marija, reci mi, zanima me koja je bila tvoja rediteljska ideja i koliko se taj dramski tekst razlikuje od originalnog? Ti si rekla da je tekst takav da tu nije bilo potrebno mnogo nekog, da kažem, dodavanja, oduzimanja i tome slično, ali koliko sam zapravo razlikuje i koja je tvoja ideja bila? Pa razlikuje se dosta. Mislim, mi imamo samo sedmoro likova. Uključujući malu želju bi bilo osmoro. A u romanu je naravno mnogo više, ali to je prosto neka prilično normalna stvar, jer u romanu prosto imaš više prostora za naraciju, za
opise, za sve, a u dramskom tekstu je važno da, da se ide od tačke A do tačke B do tačke C i da tu se stavi tačka. U svakom slučaju, meni je bilo najvažnije da, da predstava s jedne strane bude zanimljiva za mlađu publiku, a da sa druge strane pričamo o nekim važnim temama koje će biti zanimljive odraslima. Tačnije, ne. Potpuno sam ovo pogrešno izgovorila, ne. Estetski je važno da privuče mlađe, ali pričajući o ozbiljnoj temi pričamo i komuniciramo i sa odraslima. Mislim da je mnogo važno da se, u stvari, da mnogo više predstava se radi na, na taj način, jer se nekako sa mladima priča kao sa, sa decom, ni podaštavaju se, ni podaštavaju se njihova osjećanja, to jeste na, na neki način tema ovog i romana i predstave. Mislim, meni je bilo važno da se to vidi. A na kraju krajeva, u svemu tome mi je bilo najvažnije da se provuče tema mentalnog zdravlja, da se upravo kao što je Aleksandra rekla, time što se s jedne strane stvari, što su postupci u predstavi igrivi i razigrani, da se time prikazuje ta željena depresija i to bežanje od, od realnosti koja je boli. Tako da se prosto nadam da će se sa tim povezati i da će odrasli naučiti kako komunicirati sa svojim decom u bolnim situacijama. A zašto, to nije sad toliko pitanje za vas, ali zašto odrasli burnije reaguju na predstavu i roman nego deca? Mislim da zato što... Da, zato što imaju malo više iskustva i zato što malo više žale sebe od dece, čini mi se. Jer deca nemaju vremena da, da, da žale sebe, deca uče o svetu i, i trude se da, da shvate šta im se dešava, dok su odrasli uglavnom, o ne, zašto baš ja. Već su stigli da se uplaše smrti, baš onako. I taj strah je jači iz godine u godinu, tako da normalno, normalno je to. Samo bih da dodam da što se tiče promene teksta, čisto da bude možda i jasnije gledalcima, postoji te neke uslovnosti koje određena forma zahteva i onda sad kad mi pričamo o tim promenama, naravno zato što i tekst kao i predstava je živa stvar i ono što u romanu funkcioniše, ne funkcioniše na sceni ili na platnu ako se snima i to je baš, meni je nekako baš važno, ne mogu to dovoljno da naglasim ovako ljudima koji, koji prosto iz, mislim, nisu iz našeg profesionalnog sveta, da su to neke normalne stvari. Ljudi često umeju baš da se ljuti, baš kad su u pitanju razne dramatizacije, romana da. Pogotovo, gde je sad ovaj lik koji se meni dopao, pa zašto ovo nije tako, ova rečenica je bila u knjizi, nije ovde. To stvarno nije bitno. Bitno je izvući tu srž, bitno je dodati neke nove elemente koji će možda još bolje funkcionisati evo na sceni, kao što smo ovde i domaštavali i dodavale Marija i ja zajedno. Tako da stvarno bih ovaj da poručim ovo sad kao da publika očekuje, sad je besna već, ali prosto eto tako ljudima da su te stvari poprilično normalne u našem poslu, iz njih proizilaze nove stvari i uvek je dobro kada se tekst, a zajedno i sve ostalo sa njim, menja, jer to znači da je u biti plodan i potentan. Tako da to što smo radile Marija je bilo fenomenalno, baš taj proces menjanja, zato što smo se igrale i baš smo mi bile kao deca, što i jesmo ovako fizički, da budemo iskreni. Ti si zadovoljna? Da, jesam. Htela sam još, da, malo što si pomenula roman pisano za film, da li si očekivala da će od toga nastati dramski tekst i predstava, a da li će možda i film? Pa, ne bih da pričam o tome. Da, postoje već neki planovi. Ovaj film će raditi, jel tako? Postoje već neki planovi, to se polako kuva, ja baš polako, možda će potrebati i više od 2 ili 3 godine, ali postoje plan. Kao junetina se kuva. Tako je, sporo, kad jedeš, to je super soč. Nikole, ovo nije tvoja prva saradnja sa Vranjskim pozorištem, jel tako? Nije, imala sam i sreće i časti da to radim i ranije, pogotovo tokom srednje škole, u tom nekom periodu kada se mi kao ti neki mladi kreativni umovi najviše formiramo. Mislim da mogu da se slože kao autorke, prijateljice, da jeste to jedan bitan formativan period za kreativne ljude
i u tom periodu sam dosta i kao član radionice i kao neki autonomni, kreativni mozak. Stalno imala priliku da radim na predstavama. Pre svega projekti koji su mi bili mili i najmiliji jesu oni u kojima sam radila muziku, među kojima je su predstave kao što je Petar Pan, velika dečja predstava pre same nesreće u pozorištu koja je zatvorila sezonu, koja je izazvala velike reakcije, muzički takođe, onda Kući, Uspavana lepotica, Porodične priče i tako dalje i tako dalje. Lepo. Mnogo bih vas još to što pitala, ali zaista nemamo više vremena, dosta smo produžili, ostanem da pozovem. Večeras 20 sati, pozorište Bora Stanković. Ako nema karata, sutra u 20 sati. Sutra u 20, dakle, prva repriza, a bit će još, igraće se, dakle, ova predstava. Ja se nadam da će biti onako kako je Marija i rekla. Nadamo se da ćemo vam dosaditi. Nadam se da ćete nam dosaditi, ali nadam se da će biti dovoljno prilike da nam dosadite, što znači da će se ova predstava igrati još dugo, dugo, dugo u Vranjskom pozorištu. Hvala vam puno, bile ste divne. Hvala vam. Držim vam palčeve, što se kaže, onako žargonski večeras i tako, nadam se da će sve proći onako kako treba. Verujem da hoće, s obzirom na sve ono što smo čuli do sada.